A jo, sve knjige stoje. To je tala kraj. Sve bronke. Još se nije, kaže on jednom cekao. Pusti, bolje da bih. Opo nije bio. Ali eto, on je bio stvarno. A reki, on bi isto napravio. Kad je ona institucija bila spasljena s četnicima, Franko Srpske nije mogo podnije s četnicima. Sad će babu ufat, sad će.